Povodom početka školske godine saobraćajna policija vršiće kontrolu u zonama škole i preduzimati sve mere tokom tih kontrola kako bi se očuvao nivo bezbednosti svih učenika u saobraćaju, a prevashodno đaka pešaka. Policijski službenici saobraćajne policije apeluju na roditelje da ukažu deci na pravila bezbednosnog učešća u saobraćaju, te da ih savetuju da pre stupanja na kolovoz obavezno pogledaju levo i desno da bi se uverili da mogu bezbedno stupiti na kolovoz i bezbedno preći. Takođe, neophodno je da kolovoz prelaze na obeleženim pešačkim prelazima i da obavezno to čini isključivo kada je na semaforu za pešake upaljeno zeleno svetlo, kao i da ne koriste mobilni telefon i slušalice kada prelaze preko kolovoza.